stvarno škola koja je imala jako puno problema, jer 5 stručnjaka dugogodišnjih je prosto podiglo glas. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Uniji sindikata koji su se mi obratili kad smo imali problem i oni su stvarno nas onako dostojno zastupali. Zato smo mi danas i došli ovde, jer nažalost nismo toliko stari da izgubimo poverenje. Dosta toga se desilo da prosto, ne da smo izgubili poverenje u kompletan sistem, u ljude koji rade. Ti se negde, si se opredelio životno da se boriš za najbolje što treba da sledi za tu decu. A onda na kraju shvatiš da je to u stvari poslednja stvar kojom se neko bavi. I kada ti to kažeš, tebe gledaju kao da nisi dobro. Mi smo zaista imali probleme. Evo, upravo ste rekli da je ispred zajednice poslala Radra Kočević. To je naša bivša direktorka, s kojom smo imali veoma velike probleme. Ona je razrešena. Ona je bila najveći borac protiv inkluzije. A sada je najveći borac za inkluziju. Ona sada drži predavanja za što se tiče inkluzivnog obrazovanja. A to je ta ista žena koja je rekla dok sam ja živa, Anton Skala neće ići u inkluziju, ko smo mi bili protiv toga da se na taj način pristupa. Mi smo želeli inkluziju u nekom obliku koji je prihvatljiv i za redovne škole i za nas. Mi smo hteli da pružimo jednu veliku podršku redovnim školama. Čak smo i prvi 2003. na danima defektologa prezentovali rad koji se zove servisni centar, defektološki centar, koji bi trebalo šta da ima ulogu da se detektuju deca u redovnim školama sa smetnjama u razvoju, da tu uđu defektolozi i da zajedno sa učiteljima i nastavnicima prave programe i rade u interesu sve dece. Znači da tu niko ne bude oštećen i ako je cilj u stvari ta integracija dece. Kažem, moje mišljenje je da se te stvari ne mogu naučiti tako što ćete vi gurnuti decu sa smetnjama u razvoju u redovne škole i samo im reći gde sebe. A učitelju reći, znaš, ti ćeš proći jedan seminar koji će se održati 18. avgusta. Njihov zadatak je da obuče za 3 dana 7.000 učitelja. To je podatak koji sam ja dobila. 7.000 učitelja o tome kako se radi sa decom u smenom razvoju i kako se prave individualni planovi i program. Da bi se napravio jedan individualni plan i program, pa otprilike to traje nekih 6 meseci za jedno dete. U tom treba da učestvuje defektolog, učitelj, roditelj i stručni tim, psiholog, pedagog, i to ne može da se nauči za 3 dana, ne može da se nauči nauka koja traje 5 godina na fakultetu, jedan kurs
kursom koji će da drži opet pod velikim znakom pitanja koji će to da drži, ko će u stvari učitelje da obučava. Obično je opet u pitanju neka podobnost. To je prosto, ja ne znam kako mi možemo tu stvar da redimo. Ja sam naročito bila onako, kad sam videla prvo normative, koliko deci treba da bude kod jednog učitelja nastavnika u redovnoj školi, a ako ima dete sa smetnjama u razvoju, njemu se smanjuje za valjda za 2 učenika. 3 učenika. Mislim, da kažem, sve su promenili, pa i deca. Deca su drugačije. Mi smo radili neka kao istraživanja na terenu i većina nastavnika i učitelja kaže da njihov najveći problem je sada kod dece, njihovo ponašanje. Roditelji su prezauzeti, radu do 6 podne i oni prosto, veliki broj učitelja i nastavnika ne može da savlada odeljenje. A zamislite tu još 2-3 dece sa smetnjom u razvoju. To prosto nije u redu. I kada su ljudi pitali da li bi oni mogli da dobiju asistenta u smislu defektologa koji će njima da ponudi jednu pomoć, jer ja stvarno mislim, mi smo prosvetni radnici i svako od svakog ima puno da nauči. Ja ne izdižem struku defektologa ni najmanje u odnosu na bilo koju ili bilo kojeg stručnjaka u oblasti prosveti koji radi. Ja vrlo uvažavam sve svoje kolege i prosto mislim da je to jedan stvarno magičan posao i učitelja i nastavnika i defektologa i da je svako negde u tom svom poslu dobar, da se trudi da bude dobar, ali mi to ne možemo da mešamo. Znači, ako postoji ustanova koja obrazuje stručnjake i traje 5 godina obrazovanja, osnovno obrazovanje, osnovne studije, znači čitava nauka jedna o deci sa smetnjama u razvoju i to ne može da se prevaziđe kurs. A inače, ne može ni da se prevaziđe niti da se deci kaže sada, ne znam u kom razredu, vi ćete dobiti druga sa smetnjama u razvoju, on ima takve i takve probleme. To se u nekim razvijenim zemljama uči od kad se dete rodi. Da ima određen odnos prema drugačijem od sebe. Mi takve stvari još uvek nemamo. Kao što kaže koleginica malopre, postoje razvojne grupe, oni su do sada bili problemi, kako se to mi bavimo i kako mi to edukujemo decu, da postoje različitosti i kako edukujemo roditelje i koliko uopšte i deci i roditelji o svemu tome znaju da bi mogli da prihvate ili ne prihvate. Mislim, moje lično iskustvo kao defektologa je